Idemo dalje, da. Naše bezbedonosne službe moraju da učine sve da zaštite predsjednika Aleksandra Vučića, ocena je svih državnih funkcionera koji su se oglasili povodom vesti o planu atentata na šefa države. Kome sve smeta jaka Srbija na čelu sa Aleksandrom Vučićem, kakvu predizbornu kampanju očekuje, ali i koliko je do sada urađeno u resoru na čijem je čelu, pitaćemo ministarku kulture i informisanja Maju Gojković. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala vam što ste došli u redakciju. I dobrodošli kod nas. Pa da krenemo možda baš od toga, jer zaista je situacija ozbiljna po pitanju najave ili ti otkrivene priče o atentatu na predsjednika Aleksandra Vučića. Koliko sada, zapravo evo danima već pričamo o tome, i koliko sada zapravo u tim pričama o stranim službama, za koje analitičari često ističu, ima i, boga mi, službe unutar zemlje? Izuzetno ozbiljna pretnja i vest koju smo svi sa zebnjom dočekali da je naša država, odnosno Ministarstvo unutrašnjih poslova, upozoreno na ozbiljnu pripremu za izvršenje atentata na predsjednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, i ubeđena sam da se naše službe bezbednosti takođe s pažnjom i ozbiljno bave ovim pitanjem i ovim izuzetno značajnim problemom i izazovom koji se postavi pred našu državu i pred sve nas, da imaju pojačan stepen pažnje i da se ozbiljno bave istragom oko toga da li ima elemenata, odnosno ljudi iz naših struktura bezbednosti koji su bili upoznati ranije sa tim ili možda čak i učestvovali u ovim ozbiljnim pripremama. Veći stepen pozornosti, pažnje i ozbiljnosti svih nas sa suočavanjem sa ovim pitanjem sigurno skreće činjenica da smo do podataka došli što je jedna evropska zemlja, članica Evropola i preko Evropola upozorila Republiku Srbiju i naše bezbednosne strukture o tome šta se priprema. Danas još jedna ozbiljna vest da se čak i znalo kada će to biti eventualno učinjeno, a to je na početku izborne kampanje, što govori o tome da neko očigledno ima nameru da destabilizuje Srbiju, jer zamislite samo kakav bi haos nastao kada bi uspele te grozne pretnje po život predsjednika naše države, koliko bi to politički destabilizovalo državu. A kome smeta jaka Srbija? Kome smeta sve ovo što je učinjeno prethodnih godina? Srbija je bila dobra dok je bila mala, nemoćna, politički i ekonomski zavisna od drugih i koja nije bila ozbiljan faktor političke i ekonomske stabilnosti u čitavom našem regionu od 2012. godine, kada je došlo do promene vlasti, kada je pobedila Srpska napredna stranka, na vlast došao i Aleksandar Vučić, prvo kao potpredsjednik vlade, zatim predsjednik vlade i sada predsjednik države. Vi možete pratiti od 2012. do 2022. svojim očima kako se Srbije menja. Možete da budete, ne znam, zagovornici ove politike ili da imate drugačije razmišljanja, ali ne možete da prenebegnete činjenicu da je danas Srbija potpuno drugačija u pozitivnom smislu, da danas dolaze ovde strani investitori da otvaraju fabrike, a ne da ih zatvaramo i da se vrše one pogrešne i pogubne privatizacije koje smo mogli da gledamo 2000-ih godina. Danas se sa Srbijom gleda sa pažnjom, međunarodna zajednica poštuje ono što se čuje ovde od strane predsjednika države i građani Srbije vide kako je Srbija postala jedan važan faktor koji se sluša, o kome se razgovara i koji je pre svega i faktor stabilnosti u čitavom regionu. Danas je najvrednija reč u svetu i u Evropi mir, a ako negde postoji mir i ako se negde vodi računa o ekonomskom napretku, a ne otvaraju se nekakve bolne političke i pogubne teme u okruženju, to je svakako
Srbija na čelu sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem. Ali to nekome, dakle, sve smeta. Mir jeste Tako je, mir je najvrednije, najvažnija. A kome onda smeta taj mir koji smo mi stvorili u ovih prethodnih? Vidjet ćemo ko sve tu stoji. Ovde se spominju neki kriminogeni faktori, imena nekih zaista velikih, krupnih zverki u tom svetu kriminala, ali najvažnije je otkriti ko stoji iza toga, jer uvek stoje neki moćni ljudi koji prosto koriste kriminalce kao svoje oružje. Pomenuli ste kampanju, zapravo uskoro početak predizborne. Danas je to bila predizborna neka vest. kampanja, je li onda očekujete prljavu kampanju s obzirom na... Da, očekujem prljavu kampanju. Jer vidimo kakve su glasine na spominjanje data na predsjednika Aleksandra Vučića. Mnogi se, da ne kažemo... Sjećam, spašena sam od praćenja društvenih mreža, od onoga čemu su trebale da posluže, da se lakše informišete. Mnogi se, blago rečeno, šale. Lakše komunicirate sa ljudima. Danas su postali sredstvo u kojima zadaješ udarce tamo gde ne treba da ih zadaješ i zaista je ružno ako neko, a to kažu da rade i Dragan Đilas i Marinika Tepić i vođe takozvane opozicije ovde koja se sprema da izađe na izbore, koja tvrdi da će preuzeti vlast u Republici Srbiji, izazivaju sumnju da li je to istina ili nije. Samo da ih podsjetim, njihov predsjednički kandidat Saša Janković je juče potvrdio da takođe ima određene informacije iz inostranstva i da upominje da je ovo zaista jedan ozbiljan čin i ozbiljna pretnja upućena predsjedniku Republike Srbije. A kada uputite nešto predsjedniku Republike jedne suverene države, vi u stvari pretite svim građanima Srbije i pretite državi da ćete destabilizovati i da ubistvom predsjednika želite da napravite haos. Rekli ste sada da dakle, očekujete da će kampanja biti prljava i negde je to ono što smo nažalost imali priliku da vidimo i prethodnih godina. Da. Ali nama još uvek, evo, 2 meseca do izbora, nama još uvek nije jasno ko će se sve pojaviti na tim listićima i koga tu sve treba zapravo da zaokružimo. Možda da krenemo od toga šta se dešava sa SPS-om. Hoće li SNS i SPS izaći zajedno? Zaista, ovih dana će se rešiti o tome. Imali smo nedavno stranački sastanak. Naravno, pred izbore toga će biti vrlo često. Otvoreno razgovaramo o tome na koji način da se izađe na izbore, na kojim sve nivoima vlasti, da li samostalno, da li sa našim tradicionalnim koalicijnim partnerima ili još sa nekim. I u februaru mesecu na glavnom odboru ćemo i doneti takvu odluku, a umeđu vremenu će se pričati sa svim relevantnim političkim činiocima sa kojima smo i u vladi Republike Srbije ili činimo većinu u parlamentu Republike Srbije. Jel se nešto uočilo kao neki kamen spoticanja u prethodnom mandatu, pa zato možda sada nešto koči? Kao što vidite, mi smo korektno sarađujemo od početka, od 2012. godine, kada je pobedila Srpska napredna stranka na parlamentarnim izborima i kada je došlo do promene vlasti. Korektno sarađujemo i sa Socijalističkom partijom Srbije, ali i sa drugim našim koalicijanim partnerima. Dobro, dakle, uskoro ćemo onda saznati ko će se sve naći. I zasigurno ćemo i o tome tako je, da, pa ko će biti na listi našoj Srpske napredne, koju će predvoditi naravno najveća politička stranka i najjača u našoj državi, ali i u regionu, očigledno Srpska napredna stranka. Vidjet ćemo ko će sve, ko su drugi učesnici u toj izbornoj trci, jer nije ni jasno ni kako će Đilasova struja izaći na ove izbore. Pa da, to sam i rekla na početku. Dakle, 2 meseca pred izbore mi još uvek nismo sigurni ni kada je reč o trenutnoj vlasti, ni o opoziciji, ko će izaći sa kojim imenima na kraju. Ajde, kad ste već spomenuli... Mi smo do sada izlazili odvojeno Srpska napredna stranka i Socijalistička partija Srbije, tako da ne vidim zašto bi to sad bilo neko izuzetno interesovanje, ali dobro. Pa dobro, tako je se stekao utisak da tu nešto ipak
ipak nije kako treba, pa onda čujemo malo različite informacije, ali sačekat ćemo do koji dan da saznamo. Kad ste već spomenuli opoziciju, kako vidite njihovo delovanje sada u prethodnom periodu i upravo to kalkulisanje sa, za početak, predsjedničkim kandidatom? Videli smo da je Đilas predložio Zdravka Ponoša, s druge strane Vuk Jeremić tu nešto nije u potpunosti saglasan sa tom odlukom. Kako vidite tu kalkulaciju? Ja zaista ne bih želela da se mešam u njihove prijateljske odnose ili partijske odnose. Naravno, čekamo da vidimo koga će oni to predložiti, da li znaju koga će predložiti i kakav je to kandidat, da bi prosto građani Srbije znali ko je to, kakav program nudi i šta to nudi drugačije od Srpske napredne stranke, da li samo puku kritiku i vođenje negativne kampanje i da li može neko uopšte u Srbiji više da pobedi sa tolikom količinom mržnje i negativne kampanje usmerene ka Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci, ili nude nešto konkretno. Mi nudimo budućnost, nudimo mir, nudimo ekonomski stabilnu državu, sa pokazateljima koliko je Srbija napredovala se izlazi skoro svaki dan, sa brojem i stranih i domaćih investicija, ali sa onim što smo mi kao Vlada Republike Srbije pojedinačno kroz resore uradili i kako imamo potpuno drugačiju sliku Srbije. Bila sam zadivljena 31. decembra kada sam dobila podatke da je 100.000 stranaca došlo da obeleži Novu godinu, neki najveseliji, najsrećniji praznik za čitavu planetu Zemlje, kada očekujemo nekakve promene i nešto da se... Što nas svakako raduje. I da 100.000 stranaca odabere baš Beograd i baš našu državu da dođe i da provede tu najlepšu noć. Neće oni doći u zemlju u kojoj ima nekih velikih problema, u kojoj nemaju šta da vide. I da vam kažem, kao ministar kulture i informisanja sam bila fascinirana da su turisti 30. i 31. i 2. januara dolazili u naše muzeje i želeli već kad su tu u Beogradu da posete recimo Muzej Jugoslavije, Muzej Nikole Tesle. Dobro, imamo šta da ponudimo svakako kada je reč u... Mi smo zemlja istorije, mi smo zemlja kulture. Uostalom, ova vlast je nakon 15 godina zatvorenih muzeja, kao što je Narodni muzej, koji je izuzetno bitan za istoriju naše zemlje i za umetnost, i Muzej savremene umetnosti, ova vlast je otvorila te muzeje, te turisti imaju šta da posete kada dođu u Beograd. Je to dokaz da konačno smo počeli da ulažemo u kulturu, a i podaci govore tako da uprkos ovim izazovima i pandemiji, gde se zapravo najviše ulaže u zdravstvo s razlogom, ipak je Ministarstvo kulture, eto, na čelu sa vama, podiglo tu lestvicu i prešli smo onu granicu od 1% budžeta, ukupnog budžeta Srbije. Da, to je bio predlog Ministarstva kulture i informisanja, ali da nije razumevanje i predsjednika države i predsjednice vlade da je to jedan od naših strateških prioriteta, da radimo još više na razvoju kulture i izgradnji infrastrukture u našoj državi. Naravno da ne bi bilo tog zamišljenog evropskog broja, odnosno procenta koliko da se izdvaja, i naravno nikada nisam zadovoljna kao ministar kulture i informisanja, ali ovo je dobar timski rad da će svake godine biti nešto malo više novca u sektoru kulture i informisanja, ali ovog puta pričamo o kulturi. Ova godina uopšte nije bila laka ni za koga na svetu, a naravno ni za Srbiju, jer time se pokazuje koliko je to bio veliki korak za budžet namenjen kulturi u doba
pandemije, kada vi najviše ulažete u zdravstvo, ulažete u opremu, u bolnice, izgradnju novih bolnica, videli ste imamo novu COVID bolnicu i u Novom Sadu. Od pre nekoliko meseci ulažete u zdravstvene radnike, ulažite u izgradnju puteva, u železnicu i nađete veliki iznos novca da se ulaže i u kulturu. Kažem, time je taj uspeh pokazuje da je to u stvari strateško opredeljenje Vlade Republike Srbije da još više obratimo pažnju na kulturu. Kada pričamo o budžetu, koji su sada to neki najznačajniji projekti koji će biti uložen novac u ovoj 2022. godini? Da. Gradovi u fokusu su svakako jedna važna stavka u budžetu zato što to odslikava potrebe čitave Srbije. 350 miliona prošle godine i 350 miliona ove godine je izdvojeno za to i koliko je to dobar projekat, to pokazuje da smo prošle godine dobili 44 nova objekta namenjena kulturi širom Srbije, mimo Beograda i Novog Sada. Samo da vam kažem, ne znam koliko ste videli one divne snimke iz posete predsjednika države. Ja sam bila sa njim u delegaciji kada smo posetili Narodnu biblioteku u Doljevcu. Ponekad smo, mi koji živimo u Novom Sadu i Beogradu, razmaženi i ne možemo da shvatimo koliko znači takav velelepni objekat koji ima divnu salu za pozorište, za bioskop, u kojoj su se uz pomoć ove izgrađene i rekonstruisane Narodne biblioteke, tako zovu čitav objekat, to je sada pravi kulturni centar, otvorili i odeljenja muzičke i baletske škole, koliko to znači ljudima, a onda ste kao ministar kulture presrećni kada vidite zadovoljne ljude. Kažem, isti takav objekat je napravljen u jednoj maloj opštini, malom mestu Ćićevac, a koliko je to bitno, 35 sela u okolini Ćićevca zimi i kada je jesen gravitira ka ovom objektu i to je njihov život i način okupljanja. Hoće li se nastaviti ta praksa? Kulture su ponovo nekako ta tačka skupljanja. Tako je, ove godine opet 350 miliona, otvoren je konkurs, gradovi i opštine. Za neka druga mesta. Tako je, za neka druga mesta u kojima su potrebna ulaganja. Mi nastavljamo da radimo i na izgradnji novog muzeja, nove zgrade muzeja, Istorijskog muzeja Srbije, takođe izuzetno značajan, koji je započet u onoj bivšoj zgradi železničke stanice. Ulažemo izuzetno mnogo i u Sremske Karlovce, jer donet zakon o Sremskim Karlovcima, posebnoj zaštiti tog kulturno-istorijskog nasleđa. Prvi put sistemski rešeno pitanje finansiranja Hilandara, takođe novim zakonom, i veliki iznos novca opredeljen za ulaganje u snimanje filmova, u filmsku i audiovizualnu umetnost. Još milijardu više u odnosu na prošlu godinu, tako da u našoj državi srećem više ne može da se nađe slobodna ekipa. To je tačno. I imamo toliko toga da gledamo da ne uspevamo ni da stignemo. Čak, evo, Goran i dalje kaska za nekim filmovima, ali... Tako da reprize za nas starije su postale hita, za vas ono popularno binđovanje. Tako je, i onda ko ustaje ujutru, nek mogu pomoći. Gledanje serije na drugi način. Mi stariji volimo reprize. Ne bih da se odmaknemo od gradova i mesta koje ste nabrali, neke od mesta ste nabrali, ali zasigurno... Nisam još Novi Sad i Čačak. To sam htio da kažem, zasigurno smo svi ponosni u Srbiji na Novi Sad, jer zapravo Novi Sad je ove godine prestonica evropske kulture, ali tako? Tako je. Šta nam to znači? Kakav će Novi Sad biti ove godine? Mi smo ga uvek tako doživljavali, samo smo sada to i svetu pokazali. Sad je zvanično, da. Hvala vam, nije što sam ja iz Sada. Da, tako je. Ostvario se moj san. 2008. godine sam završila mandat kao gradonačelnica Novog Sada i sa jednim pismom kojim sam uputila zvaničnicima u Briselu sa pitanjem da li jedan grad države koja nije članica Evropske unije može da
dobije takvu prestižnu titulu kako je Evropska prestonica kulture, 14 godina uz velika pomoć i Vlade Republike Srbije, autonomne pokrajine Vojvodine, naravno, apsolutno grada Novog Sada koji je nosilac ovog čitavog projekta. Kao ministar kulture učestvujem na otvaranju. Dakle, radilo se na tome, nije to neka slučajnost? Ne, uporno se radilo. Naravno, moram da naglasim, to nije ništa ružno i pežorativno što ću ja reći, nego nešto od čega ne može se pobegne. Od 2008. do 2012. godine, kada je gradonačelnik bio iz Demokratske stranke, nije se uradilo ništa. Oni su prosto odustali od tog projekta, vođeni onom filozofijom da ako neko drugi iz neke druge političke opcije nešto započe, onda to sigurno ništa ne valja. Srećom 2012. na 13. promena i sadašnji gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević je nastavio ovu ideju. Naravno, ne treba zaboraviti fondaciju Evropske prestonice kulture koji su bili jedni od glavnih nosilaca ovog projekta. Važno je, vi se upisujete zauvek na mapu evropskih prestonica kulture. Mislim da ćemo tek početi da budemo svesni. Izgrađene nove, sada popularno rečeno, kulturne stanice, odnosno nove, možemo ih nazvati, ustanove kulture. I volila bi da svako od vas nađe vremena i dođe u Novi Sad, uživa u našem gradu. Sada budemo imali brzi voz, eto nas za pola sata. Apsolutno, uskoro. Uskoro ćete moći za pola sata da dolazite bez onog opterećenja gde ću da parkiram automobil. U Novom Sadu je i to problem. Moram priznati da Novi Sad... Manje više je rešeno. Ali uživajte u mogućnosti da za pola sata vi iz Beograda dođete u Novi Sad, učestvujete u raznim projektima, gledate predstavu o Nikoli Tesli koja već uveliko igra i sami doprinesete tome da Novi Sad bude i naša i evropska prestonica kulture ove godine, a benefite ćemo videti jer izuzetno je važan spoj, to je svuda u svetu, već obaveza spajanja kulture i turizma. Nedavno sam bila u Republici Turskoj i njihov ministar je ministar i kulture i turizma, pošto u modernom svetu više to ne može da se razdvoji. Pa da, evo, rekli ste 100.000 ljudi je za Novu godinu došlo da provede to veče. Tako, ali zbog dobrih programa koje smo im pružili, zbog muzeja koji su otvoreni, mi nismo imali i nemamo tako striktne mere zaključavanja kakve imaju neke evropske države, tako da su ljudi došli ovde da uživaju za praznike, ali kažem, kultura je uz gastronomiju tako i lepote Beograda, Novog Sada, Kopaonika, nešto što podstiče ljude, jer danas kada čovjek ima neki 7 dana odmora, on obavezno pretražuje i vidi šta ima i šta može još da pogleda za tih par dana koje će provesti u nekoj državi. Svakako Srbija je tu već na vrhu. A kažem i grad Čačak, to je naša nova destinacija. Idete korak ispred nas. Dakle, Novi Sad jeste nešto o čemu ćemo, verujem, tek pričati i kao što ste rekli, tek ćemo shvatiti značaj. Ali upravo to, šta se dešava sa Čačkom? Dakle, potpisali ste ugovor o realizaciji novog projekta ministarstva. Po uzoru na ovaj projekat Evropska prestonica kulture, drago mi je da potpuno jednak način razmišljanja smo imali i predsjednica vlade Ana Brnabić i ja i poklopilo se to nekako da smo imali istu ideju da počnemo sa projektom Prestonica kulture Srbije. Raspisan konkurs, neverovatno 18 gradova je učestvovalo na tome. Svi su imali odlične prijave, neki čak mogu da konkurišu za novu prestonicu kulture, Evropske prestonice kulture po svojim potencijalima, a grad Čačak je ovoga puta svojim predlogom pobedio. Šta će to konkretno doneti Čačko grad, uopšte toj regiji? Ne, to je decentralizacija kulture prava na delu. Uvek se pričalo o tome, ova vlada i Srpska napredna stranka najozbiljnije na tome
rade. I ovo je konkretan projekat da ti svake godine jedan grad u Srbiji infrastrukturno i po kulturnim sadržajima, po radu sa umetnicima iz te sredine stvaraš novu prestonicu kulture naše države i time podižeš polako jednu po jednu lokalnu sredinu. Tako da ne moraju zapravo da napuštaju svoja mesta kako bi dolazili do Beograda da pokažu šta znaju i umeju, što je zapravo bio mnogo. I treba da dođu i to je jedan od važnih faktora da recimo pozorišna scena iz Čačka dođe i gostuje u nekom Ali da imaju svoju bazu svakako. Beogradskom pozorištu, da, ali da tamo izgradimo neke nove muzeje. Oni imaju divnu ideju. To je muzej košarke koji ne postoji nigde u regionu, možda ne postoji ni u Evropi, uvek si gleda na NBA i na Amerikance, ali preko, mislim da 52 reprezentativca su Jugoslavije i Srbije upravo iz Čačka i to je znači grad, ne ono što stalno mislimo šumadijski rock'n'roll pa Čačak, iako je i to izuzetno značajno i tradicijom se treba ponositi, a ne sakrivati, ali svakako brend Čačka, košarka i rock'n'roll. Da ne zaboravimo i Boru Đorđevića i grupu Točak i mnoge druge, a naravno i pevače narodne muzike koji su svi ili iz Čačka ili iz okoline. Uživaćemo u Čačku od proleća 2023. godine, a sada je određen tim ispred Ministarstva kulture i informisanja koji je već imao prvi sastanak onda kad smo potpisivali ugovor koji ima ministarstvo, odnosno država daje 300 miliona Čačku za ovaj projekat, toliko će i oni uložiti i oni će pratiti implementaciju ovog projekta do sledećeg proleća. I sada se nekako i nameće pitanje memorijala Boška Buhe. Eto, Olja je na samom početku jutarnjeg programa zapravo i najavila. Najbolje vi da nam kažete šta se zapravo tu dešava oko memorijala Boška Buhe. Kao ministar kulture i informisanja upoznata sam, nažalost, kao i kada se desila ona prodaja slika, sećate se, preko Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, tek kada se nešto dešava, i time to ukazuje na jedan veliki problem u agenciji i komunikaciji sa vladom Republike Srbije, odnosno komunikacije skoro da nema, iako zakoni naši obavezuju Agenciju za licenciranje stečajnih upravnika kada se pojave kulturno dobra da prvo moraju da obaveste državu i da postoji pravo preče kupovine. Sprečeno je. Dakle, sprečeno je čim sam dobila prvi dopis, naravno da smo reagovali i da je obavešteno i Ministarstvo finansija i da smo zaustavili ovu prodaju kulturnog dobra od izuzetnog značaja. Određena je jedan tim sa Republičkim zavodom za zaštitu spomenika koji treba da urade ekspertizu i da jasno razgraničimo šta je kulturno dobro ovde, a da li postoje neki elementi koji tu ne spadaju i ubeđena sam da će se u budućnosti razgovarati sa lokalnom samoupravom i da Republika će imati neke svoje planove nakon te ekspertize kako pristupiti zaštiti ovog kulturnog dobra. A i mi kao građani bi možda trebalo mnogo više da se uputimo u sve to šta nam se nalazi u zemlji, kako da štitimo sva ta mesta. Ali ne samo memorijal Boška Buhe. Važno je da je država, da je i vlada Republike Srbije preko Ministarstva kulture i informisanja pravovremeno reagovala i da smo uspeli da sprečimo prodaju ovako važnog kulturnog dobra u ovom momentu. Kada pričamo o ostalih kulturnih dobara, kada će biti konačna evidencija svih
svih, da Vi kažemo, znate da je nestalih donet kulturnih dobara. novi zakon, ne novi zakon, mi nismo imali zakon o kulturnom nasleđu uopšte. To je jedan od Ni zakona materijalnom, koji ste uspeli da zapravo... Tako je, o materijalnim i nematerijalnim. Morate da imate zakone, jer šta je uloga jednog ministra? Ministri moraju da pišu zakone da bi se oni sprovodili, da bi nešto uspeli da zaštitimo i zaista mi je to bila jedna nepoznanica kako je moglo nešto da se rade po zakonima iz 1994. Neki su stariji i pre 50 godina, pa više te termine ne koristimo. Ali važno je, čak i u tom zakonu je jasno predviđeno da agencija mora da nas obavesti o ovome i da ponudi pravo preče kupovine kako su u pitanju nekakva kulturna dobra, pa da država može da zaštiti kada je nešto vredno i da reaguje, ali to se ne dešava. Evidencija je predviđena tu da vodi Ministarstvo kulture i informisanja svih oštećenih, svih nestalih kulturnih dobara. To smo stavili u ovaj zakon kao nužnu reakciju na sve ono s čime sam se suočila u poslednjih godinu dana, gde se otkrivalo da mnogi predmeti iz muzeja širom Republike Srbije su vremenom nestali, ukradeni, otuđeni. Vidjet ćemo da li... Dakle, posla i za MUP. I naravno saradnji sa Upravom carine i sa Ministarstvom unutrašnjih poslova s kojima imamo odličnu saradnju i imaju dobre inspektore koji se bave samo krađom i otuđenjem i potragom za kulturnim dobrima. Ja sam im zahvalna što zahvaljujući saradnji sa Ministarstvom smo uspeli da pronađemo onu vrednu sliku Vlaha Bukovca koja je nestala pre 25 godina, odnosno ukradena. Hvala vam mnogo na izdvojenom Hvala vam. za ovaj razgovor. Hvala što ste me zvali.